Prema Milićevićevim rečima, odlučeno je da ovaj sindikat održi štrajk upozorenja jer do sada nisu dobili nikakav odgovor od ministarstva, iako su poslali brojne dopise tražeći da sa ministrom razgovaraju o brojnim problemima. Zbog toga su odlučili da na ovaj način skrenu pažnju nadležnih i dodaju da nije reč ni o kakvom radikalnom protestu. Ne samo da mi iznosimo probleme ministarstvu, mi nudimo i rešenja. Međutim, predstavnici Unije su imali do sada samo jedan sastanak u maju sa ministrom Verbićem i od tada nema nikakvog odgovora iz ministarstva da bude neko primljen na neki dogovor, razgovor, kako da rešimo probleme. Drugim rečima, uopšte sindikati nisu uključeni u rešavanje nagomilanih problema. Glavni zahtev je da se u prosveti i zdravstvu ne smanjuju plate za 10% jer su ispod proseka. Drugi je da se adekvatno reši problem tehnološkog viška i treći da se do kraja godine za sve javne službe donese zakon o platnim razredima, kako je prvobitno bilo dogovoreno. Dogovor je da u svim školama u kojima mi imamo naše predstavnike, da ne bude nastave 1. septembra, osim što će biti primljeni prvaci, a da predstavnici škola odavde odu na protest u Beograd u ponedeljak, odnosno 1. septembra na Trg Nikole Pašića u 12 sati i da damo podršku ovim zahtevima i uopšte da nekako skrenemo pažnju javnosti. S druge strane, predsednica Gradskog odbora sindikata obrazovanja Zorica Kidanović rekla je za NTV da odluku Unije smatra ishitrenom, te da se ovaj sindikat neće priključiti štrajku upozorenja. Oni će, kako kažu, sačekati odgovor ministarstva, ali ako on ne stigne u dogledno vreme, sa centralom će biti dogovoreni dalji koraci. Sličan stav imaju i preostala dva sindikata. Međutim, ministar prosvete Srđan Verbić izjavio je da će se sastanci sa predstavnicima sindikata u prosveti nastaviti, ali da ima važnijih pitanja od skraćenja časova i obustave nastave na jedan dan, prenose agencije.